Interesovanje jeste, što se tiče prve godine, mi smo, da kažem, za sada zadovoljni, s obzirom da smo nova škola u gradu, da prvi put je privatna škola srednja u Pirotu i za sada imamo 36 učenika, međutim upis je u toku, imamo još slobodnih mesta, čekat ćemo da vidimo da li će neko da se prijavi, možda, možda bude odbijen u drugim nekim gradovima, ne samo u Pirotu, pa se u toku leta predomisli i dođe da, kod nas da se školuje. Generalno, s obzirom na to, mnogo veliki broj roditelja su onako su u strahu da li mogu sa našim diplomama deca da se zapošljavaju, da li mogu da nastave školovanje. Mnogi nisu možda ni gledali ni na sajtu naše rešenje o akreditaciji, odnosno o verifikaciji, da smo mi od strane ministarstva prosvete, da smo mi sasvim legitimna škola, da smo potpuno identična škola kao i ostale škole u državne u Srbiji i da sa našim diplomama đaci bez problema mogu da se zaposle u bilo kojoj ustanovi, da li privatnoj ili, ili državnoj, odnosno da mogu i da nastave na, da studiraju dalje, da li državni ili privatni fakultet. Tako da, bilo je još, kao s obzirom na to da smo novi u gradu, više ljudi su generalno mogli da dobiju sve informacije, da dođu do škole ili da pozovu brojeve telefona ili da odu na sajt, ali su nekako, neka negativna kampanja se pokrenula tu oko škole totalno bespotrebno, tako da su ljudi bez nekih informacija pričali neke negativne stvari, su jednostavno mogli da dođu da se uvere da je to, da imamo rešenje. Mi smo pokazivali svim zainteresovanim roditeljima i rešenje o verifikaciji, tako da su neki su zvali Ministarstvo zdravlja da provere i tako, i onda su se uverili da mi jednostavno smo sasvim legitimna škola kao i ostale škole u gradu. Vi ste upisali medicinska sestra, tehničar, vaspitač, farmaceutski tehničar i laboratorijski tehničar, 36, pardon, učenika. Rekao si da postoji interesovanje da budemo praktični. Šta oni koji se nisu upisali, a želeli bi da se upišu, i imamo i u ponudi još neke profile koji mogu sa određenim brojem učenika i da budu verifikovani. Tako je. Mi, s obzirom da su naše grupe male, odnosno imamo 15 učenika po odeljenju, mi u odnosu na to formiramo odeljenje. Za sada interesovanje najveće bilo, kao što vidite, u opštem smeru, odnosno medicinska sestra, tehničar, ali imamo takođe i samo to da nisam rekao, mi imamo mogućnosti uporedog školovanja, tako da su mnogi đaci iskoristili i pohađaju dva smera odjedno. Tako da je to isto interesantno, prvi imaju jedan osnovni smer i jedan vanredni, i na kraju školovanja će dobiti dve diplome koje su sasvim, da kažem, validne i priznate u zemlji i inostranstvu. Što se tiče ostalih smerova je malo manje interesovanje, ali ja i kažem i tim roditeljima da je to i možda i bolje za njih, jer će oni će te opšte predmete slušati zajedno, na primjer ta ostala tri odeljenja gde je manji broj učenika prijavljen, ali će te stručne predmete slušati, da kažem, sami, i sigurno je lakše da deca razumeju određeni neki predmet i da im profesori lakše i priđu da im objasne neki predmet, kad je njih do 15, da li je 5, 6, 7, 8, nije bitno, a nego, na primjer, konkretno u Nišu gde je po 35-6 učenika u medicinskoj školi, i sigurno je njima lakše i bukvalno mogu da dobiju generalno što veće znanje u toku školovanja da bi mogli što lakše da rade nakon srednje škole. Što se tiče ostalih smerova, mi u Beogradu imamo 9 profila. Imamo pedijatrijsku sestru, fizioterapeuta, kozmetičkog tehničara, masera. Mi možemo sve te profile, ukoliko bude bilo interesovanja u našoj školi, mi možemo da zatražimo zahtev za verifikaciju tih profila. Mi već te profile imamo u Beogradu, samo nemamo za naše izdvojene odeljenje u Pirotu, tako da mi možemo da potražimo zahtev za verifikaciju i da verifikujemo to i u Pirotu, i da naša deca pirotska, ne samo pirotska, već imamo, da kažem, i decu iz Dimitrovgrada i sa okolnih tu mesta da se školuju kod nas. Ajde, već sad možemo i govoriti o tome šta od 1. septembra, da li će deca svakodnevno ići u školu, kako će se organizovati polaganje ispita, odnosno da li će biti ocenjivanje ili polaganje. Dobro, mi funkcionišemo kao bilo koja škola, mi radimo po planu i programu
svih, da kažem, državnih medicinskih škola, tako da naši profesori na službenom glasniku uzimaju plan i program za tu školsku godinu i potpuno isti plan i program kao i u svim školama državnim, poklapaju nam se, znači raspusti su isti, naravno časovi 45 minuta, mnogi nisu bili, da kažem, to je bilo nejasno. Razjasnimo da mi funkcionišemo kao i svaka državna škola, uvek nam je prva smena od 9 do 3 nastava, od ponedeljka do petka, kao i u svim školama, tako da najnormalnije funkcionišemo, imat ćemo naravno i ekskurzije, imat ćemo izlete, gledat ćemo da imamo što više van nastavnih aktivnosti, da naša deca budu zadovoljna i van škole, ne samo dok su boravku u školi. Da kažem, mi smo imali konkurs vezano za zaposlenje za profesore, prijavilo se dosta njih, još uvek, da kažem, vršimo analizu, čekamo da vidimo broj učenika, da bi mogli otprilike da znamo koliko profesora treba i tako dalje. Imamo, da kažem, baš je veliko interesovanje. I to nam je drago da bi mogli da biramo što se tiče tih opštih predmeta, što se tiče stručnih predmeta, veliki broj doktora, specijalista su se sami prijavili i sami izrazili želju, što nam je jako drago. Tako da i tu imamo, da kažem, dobar tim stručnjaka i samo treba da vidimo u odnosu na to koji ćemo broj deteta da imamo da angažujemo te profesore. To ću da kažem i za naše redovno školovanje, da ne misle đaci, odnosno roditelji, samim tim što su platili školarinu, da njihova deca imaju zagarantovane visoke ocene ili prolazne ocene. Trudit ćemo se da naš kriterijum bude visok, da bi imali u buduće đake, jer neće niko da upiše našu školu ako izađe iz nje i da nije bukvalno naučio ništa. Jasno. 84 evra mesečno po srednjem kursu Narodne banke. Tako je, po srednjem kursu Narodne banke Srbije. Roditelji potpisuju ugovore kojima se mi obavezujemo da nećemo menjati cenu školarine u narednom periodu. Tako da to je generalno manje, to je 9.900 dinara otprilike mesečno, što je sigurno manje nego da plaćaju dom, put, hranu i tako dalje. I mislim da s obzirom na to da ćemo stvarno da angažujemo stručne ljude, mislim da ne treba uopšte da se plaše i da slobodno upišu našu školu i da ne moraju uopšte da idu u Niš ili Zaječar ili negde drugi grad, s obzirom da jednostavno možemo da im pružimo dobru nastavu, kvalitetnu i tako. Još jednu lepu vest mi saopštio pre nego što smo se pripremili za ovaj razgovor. Vi ćete pokloniti jednu stipendiju, ako možemo tako da kažemo, jednom socijalno ugroženom učeniku, ali to će se već reći još mi o čemu se radi, ali kad će otprilike to biti poznat? Evo ovako, mi možda svesni smo toga da neko dete možda hoće i voli da bude đak medicinske škole, ali jednostavno ne može da poručiti to, roditelji su socijalno ugroženi, tako smo mi rešili da poklonimo jednu gratis stipendiju, odnosno besplatno školovanje u toku, znači od prve do četvrte godine, đaku koji je, da kažemo, primeran đak, dobar, sa što boljim uspehom, napravit ćemo analizu i da to stvarno bude nekom kome je stvarno potrebno, da to stvarno bude neko socijalno ugroženo lice i eto da se raduje da bude deo naše škole.